Čast knjige o kojoj ćemo večeras govoriti. Priželjkivala sam, i to ću i učiniti, da zajednički oslušnemo tekst Noto iz jednog romana Erike Jong. Ali mi bismo ipak da nastavimo odavde sedeći, nekako nam je lakše. Kada sam bio mali, moja ambicija je bila da jednog dana postanem knjiga, ne pisac. Ljudi mogu biti zgaženi kao mravi. Pisci nisu ništa imuniji na tu sudbinu od ostalih. Ali to ne važi za knjige. Koliko god sistematično pokušavali da ih uništite, uvek postoji šansa da će se neki primerak zadržati na skrivenoj polici neke male i neogledne biblioteke. U čast knjige, kažemo koje ćemo večeras govoriti, ja to pročitam, ove dragocene knjige, izdat Padine izlomljenih krovova, prve knjige naše sugrađanke Danijele Vasiljević. U ovoj knjizi ima 69 priča. U njima srećete, prepoznaćete pregršt mašte i snova. U njima duboko poliranje u ljudsku dušu. U njima naša spisateljica uznela se iznad padine izlomljenih krovova, a odakle usmerila se prema zemlji, ka zemlji i ka nebu. Od priče do priče. O Danijeli kao spisateljici i njenom stvaralaštvu čućemo predsednika naše književnog kluba, Ljiljanu Vasiljević, predsednika književnog kluba 21, književnog kluba 21. veka. Ko je Danijela Vasiljević? Da li je mlada? To je bilo pitanje kada smo ugledali njenu pesmu u Niškom zborniku poezije. A mi, učestvujući u emisiji Radio Jesenice, pobrojali naše sugrađane i poželjeli da nam se javi da ju poznamo. Slušala je i ona tu emisiju, ali samo propustila da čuje ko se to traži. I pronašli smo je preko naših prijatelja iz Niša. Potom smo delili radosti i pojavljivanja njenih pohvaljivanih i pohvaljivanih priča u izdavačkoj kući Besjeda iz Banja Luke, Mrkonjić grada, Srpskog kulturnog foruma iz Beča, Beogradske Alme, dva puta Požarevačkog lista Reč naroda, a u svakom broju palanačkih ima njenih priloga. A najveća radost je bila kada smo ugledali njenu prvu knjigu iznad padine izlomljenih krovova. O knjizi neću, nego još malo onome što me dodirnulo čitajući je, jer čitajući priče pojavljuje nam se i Danijela u raznim vidovima i slikama. Verujem da bi i ona najviše volela samo da piše. A u kojem vremenu bi bila sve ono drugo? Zaposlena, vredna i dobra majka, supruga, ćerka, ujna, tetka, snaha, zaova, komšinica, prijateljica, vredan član književnog kluba 21 i kao da sve to nije ništa, svima nama draga i nastavljena. Kažu, pesma nastane za tren, priča za dan, a roman može da se piše godinama. Evo Danijele, od trenutka i dana večera za nama i njene. Ja sam odabrala dečji smeh. Soba se trese. Trenutak dobija snagu nesrazmjernu njegovoj dužini. Preti da produži svoje trajanje. Materija gubi svoj oblik. Nebitno je, hoće li ovaj zid postojati, hoće li se ova vrata ikada zatvoriti,
hoće li svet opstati? Tako je mali univerzum u dlan da stane. Danijela. Želim vam dobrodošlicu na promociju moje knjige. Na malu tremu, nemojte da mi zamerite, to mi je papir kao podsjetnik. Ali evo, osnovne stvari mogu da kažem i sama. Moje ime je Danijela Vasiljević, rođena sam u Zoloboku, živim u Smederskoj Palanci, imam dvoje dece, uzeta sam. To ne bih sada pričala o svojoj biografiji, ali moram da kažem ove osnovne podatke o sebi, jer su bitni za nastanak ove knjige. Zapravo, sama knjiga je nastala spoznavanje života očima deteta, kasnije očima žene, očima devojke i očima majke, naravno. Ja neću mnogo da pričam o ovoj knjizi večeras, ali bih da se nadovežem na malo pređašnje ovaj citat koji ste rekli, kako da uvek postoji šansa da će se neki primjerak knjige naći na nekoj polici. Meni je drago što se moja knjiga već nalazi na policama privatnih biblioteka, na prvom mestu, kućnih, a tek onda drugih. I što neki opet posežu da pročitaju priče koje su već pročitali. Tako oni spoznaju, kako mi neki sami rekoše, nešto novo u njima. Isto tako i ja, čitajući ne samo svoje, već i tuđe priče, uvijek nešto spoznam, nešto kratko, nešto novo, nešto možda između redova, što ni sami nisam znala da postoji u priči. Hvala svima na tome, ali pre nego što prepustim reč drugima, ja moram samo da se zahvalim nekim ljudima, jer da bi ova knjiga izašla na videlo, da bi bila predstavljena večeras, prošla neke dve godine, moram da velim ko su krivci za to. Krivci su, evo, ovi ljudi oko mene, članovi književnog kluba 21, gospodin Ljubo Miljković ispred Narodne biblioteke, pomogao mi naravno Narodni muzej, evo sada je i gradsko pozorište, hvala svima, ali opet najveći krivca, za najveći krivca proglašavam Miroslava Josića. Ja sam njemu dala da pročita moje pesme, on je tu video dve kratke priče i rekao da se usmerim na njih, tako da su neke moje pesme sad prerasle u priče, pa postoji ta poetičnost. Neke duže priče su se skratile, dobili smo kratke priče, koje su sad, evo, vaše, koliko i moje. Uživajte od sada. Prva priča iznad padine u knjizi, iznad padine izlomenih krovova, zove se Na slovo, na slovo. S pravom im pripada prvo mesto, jer ona najavljuje čitav jedan život. Uz neke malene jezičko-stilske izmene, ja sam sebi dozvolila da vam je pročitam. Dakle, priča na slovo, na slovo. Sve na čoču. Šta priča? Pardon, izvolite. Zisto sam tata, ne možemo posao. Nema problema. Ali izvoliš ti ovu veru. Svaki čovjek ima samo jedan život. Mačka, pak, devet. Može se reći da je mačka rođena pod srećnom zvezdom. Ipak, ona ne može da igra na slovo, na slovo. Čovek može. Često ta igra ima ovakav tok. Zamisli se reč na slovo recimo K. Kuća je prvi logičan i tačan odgovor. Smišljenje nove reči preuzima onaj ko je pogodio i igra se nastavlja. Ako nova zamišljena reč bude krevet i na red dođe kontracepcija, igra se raspada sama. U tom slučaju, deca do 12 godina ispadaju iz igre. Ipak, može neko posle kuće zamisliti reč kek. Zadatu reč neće niko otkriti jer se ne piše početno slovom k. Nije dogovoreno pravilo da se ne koriste strane reči. Nema pogotka i igra gubi smisao. Onda vreme učini svoje i neko počne igru iz početka. Zamišljena reč je na slovo lj. Neko dete kaže ljuljaška. Pogodak. Mladić stidljivo, ljubav. Pogodak. Pa muškarac srednjih godina kaže ljubav. Opet isključujemo decu mlađu od 12 godina. Ljubomora, ljubne. Život traje dok traje igra na slovo, na slovo. Reči se niš, ponekad besmisleno. A ono o mačkama, devet života i nije bitno za to.
prosuđivanje, prečukivanje, tajnovitost, otkrivanje smisla, upravo nalazimo u pričama spisateljice Danijele Vasiljević, baš prema sugestiji hispanoameričkog pisca Ernesta Sabata. On kaže, ono što se prečuti, nekada više znači od onoga što se kaže. U Danijelovim pričama umem da otkrijem pomalo sebe i svoje nemire. Neki drugi čitaoci u istim pričama prepoznaće neke sasvim druge motive i poruke. A tek spisateljica, ko zna šta je spisateljica imala volinu? Eto, ta mogućnost višeznačja, između ostalog, čini priču vrednom. Jedna od takvih priča je Devojka od čokolade. Devojka je doručkovala čokoladu. Kasnije je i ručala i večerala. Vremenom, njena kosa je dobila boju čokolade. Oči i telo su joj poprimile boju čokolade. Postala je devojka od čokolade. Mladić je danima pratio devojku od čokolade i pitao se kako niko ne želi da je pojede. Hodao je za njom danima. Možda drugi ne primećuju da je od čokolade, pomislio je. Ali je brzo odagnao te misli, bilo je previše očigledno. A ona je jednog dana zbacila svu čokoladu sa sebe i postala obična devojka. Mladić sada strpljivo čeka da se neka devojka opet prejede čokoladu. Jednom profesoru, uvijek profesor. Ja sam baš poželela posle nakon ove priče da neko od vas kaže šta je u njoj prepoznao. Šta mislite? Ja recimo videh mladića koji se zaljubio žestoko, ali zaljubljenost nije prešla u dugo. I što je zanimljivo, ni u razočaranost. On lepo, strpljivo čeka novu devojku, novu zaljubljenost. Ja sam kriva, nisam vas upozorila da bi želela da je još pažljivije čujete. Ali kad pročitate kod kuće, puno toga ćete otkriti. Drugčijeg od ovog što sam vam ja rekla, sasvim sigurno. U priči Let opija nas blesak pubertetskih nemira, kada se uzleti visoko, visoko, a onda naglo prizemlji i to se doživi kao pad. Prvi pad, zato i najljubi trag. Bila sam jedna od mnogih. Gutala sam sve što mi je servirano. Posmatrala i oponašala ljude oko sebe. Poštovala genetički materijal od koga sam sastavljena. Trajalo je to. I trajalo bi, da se toga dana nisu stvorili idealni uslovi za let. Sunce se zaboravilo, pa nešto duže ostalo na horizontu zagledano u našu razdraganost. Kao posledicu, mi, zatočenici gravitacione dogme, dobili smo produženo toplo jesenje veče. Idealno za let. Po rečima ptica selica koje su pakovale letnju jaru pod krila i spremale se da krenu na put. Sa njima poleteh i ja. Kuda si pošla? Viknuo je otac za mnom. Kuda si poletela? Oglasila se i majka. Ja sam rekao da se ona mnogo zaleće, komentarisao je brat. Uvek je bila na svoju ruku. Govorio sam ja. Radoval se padu komšija. Opet misli da je najpametnija, doviknula je Marija iz druge klupe. Nek ti je srećan put, slučajni prolaznik je mahao rukama. Ne možeš protiv gravitacije, devojko, rekla je nastavnik geografije. Silazi dole. Na nazam, čuo se nastavnik srpskog. Jeste li joj objasnili teoriju relativiteta? Pitao je direktor škole. Tog dana nije bila u školi, branila se nastavnica fizike. Dobacite joj knjigu, neka pročite šta se desilo Ikaru, dosetio se direktor. Nizam uvec. Uvek sam padala na ekscentrične muškarce. Dole, podamnom, direktor je primao čestitke i hvale. Moj prvi pad. Nisam tražila krivice. Pristala sam na život, kaže autor u priči Nečije jutro.
pristala, iako u životu ume da zaboli nespačenost. Između nas mirišu vekovi, kaže priči kompot od unja. U priči jutro, sneg se prilepio za krovove, kao za dušu, tuga i usamljenost. I ne samo u priči jutro ili nova godina. U priči preobražaj, spretno je nagoveštena metamorfoza junakinje Naratoši. A priča iščekivanje 1, evo nekih citata, sedimo na panjevima kraj puta. Iznad naših misli nebo potmulo tutnji, dok se pred nama rasipa padina izlomljenih krovova, tišina pred oluju. Ona i on, njihova potreba da budu sami. Slutnja, iščekivanje. Oluja, ona nebeska, ali u njima, ali i u njima. A onda, kiša počinje da pada, tek da baši priču. Evo priče u celosti, iščekivanje 1. Sedimo na panjevima kraj puta. Iznad naših misli, nebo potmulo tutnji. Dok se pred nama rasipa padina izlomljenih krovova. Pod njima se kriju krletke oivičene nadama, zabašurenih strahova od samoće, zabrani memljivih snova. Za nas nema mesta u tom prividu. Možda će nas zaobići oluja. Pomišljam tek onako u želji da opravdano skrenem pogled ka nebu. Oblaci se istresaju nad nama vekovima, urlaju pred našim očima, nepojmljivo iskreni u svojoj pretnji. Zašto bi sada ćutali? U nepoznatom trenutku iščekivanje mi nadjača strah, a slutnja me zaode. O nečemu mislim, tek da znam da postoji. Nedaleko zaustavlja se auto. Ne volim tog čoveka koji insistira da nas poveze u grad. Treba uhapsiti na srtljivce, ruše romantiku. Čovek insistira, ja strahujem, ti odmahuješ. Tako je ljubazan, kažem tek da nešto kažem, dok zadovoljno ispraćam na srtljivca pogledom. Da, ljubazan je, slažeš svoju neiskrenost na moju. Tišina pred oluju se vrzma okolo, miriše na pokošeno seno iz njive kraj druma. Iz toplih zemljinih pora vlažnost se vuče gore ka nadolazećim oblacima. Delimo poslednju cigaretu drhtavim prstima i čekamo da se dogodi. Kiša počinje da pada, tek da završi priču. Priča zvezda osvaja ljubkošću. Priče kruška, svadba, u njima ispoljen smisao za humor. Ljubav ili misao o njemu? U toj priči junakinja je u dijalogu sa sopstvenim mislima o njemu, svom voljenom. Crveni se pare i crna haljina, umetnički jaka priča od male izmene. Kad stane pogrešno jutro, ružan sam i isto tako ružna stvarnost nakon buđenja. Kada spavaš, nesanica, svakodnevica bračnog života, tinjajuća ljubomora. Nesanica. Priča nesanica. Izvukla je iz korpe za veš njegovu košulju i prinela je licu. Kasnije će kriviti taj svoj postupak, mereći ga neutaženom ljubomorom koje je uobličila krivca. Košulja je mirisala na ženski parfem. Skup. Oko kragne se uvila duga, plava dlaka. Uvek je voleo plavuše, pomislila je. Pokušaj da razbije imaginarnu sliku njegove izdaje nije dao rezultate. Tajna je preimenovana u laž, laž je progutala istinu, jer istina nije bila poželjna. Noć je treperela pred njenim očima. Nesanica ljubavi, pospano je pomilovo po kosi. Izgleda, tiho je rekla. Moraš da promeniš svoje navike. Šapnuo je mazno i ponovo utonuo u san sa mekim osmehom na usnama. Da, moraću. Šapnula je i potražila mesec, koji se izbjegavajući razgovor sakrio iza obla. Izuzetni valjda umeju da razmišljaju o starosti i smrti mnogo pre nego što im godine protutnje
istinska starost na njih naselja. Danijela Vasiljević s puno razumevanja i ljubavi, povremeno uranja u svet starih, prepoznaje njihovu čežnju za decom, unucima, njihove nemire često kao svoje doživljava. Takve su priče. Smiso, pali drvce, prekookeanski brod, stari mačak, pomoć u kući, iščekivanje dva, drugi dnevnik, smrt komšije mladena, jutro posle, sahrana, jubileje i opstanak novčanik. Slede priče, iščekivanje dva i smiso i novčanik. Ubrišću ja pošivati ono najbolje u ovoj knjizi. Iščekivanje. Večer. Tama, dalje skrivana u velikim bagrebovim krošnjama, sada razjapila svoje čeljusti, rasula se oko, pa guta sve pred sobom. Od brda u daljini onog iza koga se svako večer skotrlja sunce i svojim odlaskom donese celu noćni mir, naziru se tek obrisi. Iz male sobe okrenute drumu škilji svetlost. Starica nešto tumara po sobi i stalno virka kroz prozor. Sanjala je nešto prošle noći, kao neko pive drži u krilu. Jedva je dočekala da svane kako bi starom ispričala svoj san, ne bilio i ga on odgonetno. A stari se šegači, te kakvi snovi, te babene sanje, te ovo, te ono, a nešto mu podrhtava u stomaku, neka milina bridi u grudima, zna on da je pilo u snuberće. Eno ga odmah posle večera izašao iz avlije, seo na malu klupu pred kapijom, kao da povuče koji dim iz lule. A umilan vetar, čarljajući rasu u miri sena, pa se kovitla po žbunju. Zrikavci se raspevali svi u glas, da čovek svoje misli čestito ne može čuti. Voleo bi da mu sin sa svojima malo dođe, da se nadiš u ovoj milini lepote, da se ono malo belo poigra u senu, da okusi zreli groz muškata, od koga je vino već naliveno. Kao one godine kad se mali rodio, pa deda zapečatio 10 staklenih boca, da se otvore kad ruka ženi. Da ono mu čupe žensko popije čašu svežeg mlijeka pa da mu ostanu beli brci. Što se smeješ sam nesrećo, preno ga izmisli starica sedajući kraj njega, da nisi pobenavio. Samo ti sluti, matora, sluti, od blata ćeš ti mene da praviš, kao bretice deda. Sede tako jedan kraj drugog, oboje u istoj misli. Neka im milina u duši. Noć se preliva po sokacima, mesec se smejulji, a od potoka iza kuće širi se svežina. Hajde, baba, na spavanje, ako ne misliš kukom široku ujutro ranjenu pasu, reče stari, pridržavajući se za ogradu da lakše ustane. A stara ćuti, ostala bi još malo, pa nije uzalud sanjala onog pila u krilu. Starac ode do podruma, obrisa prašin sa jedne boce pod slabom mesečeve svetlosti, djesni, slatni osje slano žutog vina. Uf, ala cakli, potapša starac šakom staklenu bocu, zagledi se po bradi, pa ispunjen radošću pođe na spavanje. Smisao. Ulazim u autobus tražeći smisao. Nekako mi se čini da će mi gomila pomoći. Maler. Linija je skoro prazna. Oko nas penušaju ulične svetiljke. Senke lelujaju kao pijanci. Kišne kapi se slivaju iz prozora. Pomišljam koliko mi je još ostaje od života. Koliko koraka ću još napraviti do ivice. Koliko daha uzeti dok mi ne ponestane vazduha. Želim da verujem da to niko ne zna jer život u suprotnom ne bi imao smisla. Smisao. Njega i tražim. To što je izgovoren ne znači da je pronađen. Smisao. Kao da silaziš s misli. Pored mene, starica nosi teške putne torbe. Pomažem joj da ih iznese iz autobusa i odnese do stana. Kaže, kuva najbolji čaj u gradu. Pristajem. Spajam slike života izrečene rastegnutim slogovima. Gledam ih na komodi, celu jednu porodicu uramljenu u okrnjene ramove. Upoznajem ih ponaosob, kroz staričine uzdahe, kroz bljesak zamagljenog oka, kroz lak dodir nateklih prstiju po glatkom staklu. Reči postaju suvišne. Vreme, spotaknuto obrise likova, zastade.
ja se raspričala, a ti možda žuriš, trže se žena. Vi mladi ste uvek u poslu, toliko obaveza, znam, sve znam. Mi smo najveće dan gube u istoriji čovečanstva, pomišljam. Ni kamen o kamenu našim rukama ne varniči, ali da ne sitničarimo. Ah da, žurim, ipak slagah. Iza mene ostaje polupopijen čaj u šolji koju je iz mog ugla gledano pregazilo vreme, iz staričinog pak neprocenjive je vrednosti. Učini mi se da je u šolji smisao. Novčanik. Sa leve strane u malom okviru dve fotografije. Osmesi dveju devojčica i mrgodni pogled dečaka. Iza njih izgviruje slika vojnika rađena u crno-beloj tehnici, na čijoj poleđini se jedva nazire pozdrav iz JNA. Nekoliko uredno složenih novčanica. Sa deset strane u velikoj pregradi ispisani papiri. Nazivi lekova, ulica, brojevi telefona, zakazano snimanje srca za mesec dana, računi za struju, telefon, smeće i vodu. U manjoj pregradi ček od penzije. Rano je prolećno veče. Gradom se širi sladunjav miris procvetalog lipovog drveća. Ulice trepere, izlozi se presijavaju, reklame svetle. Rotaciono svetlo sa automobila hitne službe preliva se po širokoj ulici. Novčanik pritiska grudi, srce se umiruje. Od kuće verujem na tenani ćete uživati u bajkovitim pričama. Prolećna sa čekuša, cvet u travi, reka, zavesa, susret. Sredina dvorišta. Sasvim slučajno pogledah kroz prozor. Svetlost i tama se sretuše. Zameni me malo, zamoli svetlost. Umorilo me ovo jako sunce danas. Samo malo da se opružim, brzo ću ustati. Ne menjam ja tebe, draga moja, već ti mene, drznu se tama. Ova prostranstva su moja. Ja ti dopuštam da postojiš, ali uvek sam tu. Hajde, molim te, ne počinje ponovo, umorno će svetlost. Zar ćemo uvek raspravljati ko je silniji? Toliko puta sam ti dokazala svoju veličinu. Stvarno ne znam ko je kome šta dokazao, nadmoćno će tama. Idi kuda si pošla. Pauk u uglu, prekinut njihovom svađom, vrati se pletisanju svoje mreže. Večeras bi nešto trebalo pojesti. Priči je odlazak. Ni reč manje, ni reč više. Sve je tu. Majčinska nežnost, ljubav, briga, svest da u dečaku stasava čovek sa pravom na sopstvene snove i sopstvenu stvarnost. Ili, kako to autor kaže, dečaka da njene ljubav. Možda će već sutra da ode za svojim zovom. Rađanje i rođenje. Pojmovi fascinantni sami po sebi. Prepoznaćemo ih u pričama pijanista i nečije jutro. Dete, dečak, deči osmeh i tako puno ljubavi smešteno je i u pričama. Deće ruke, deči osmeh, prva simpatija, biciklista. Dečak se proteže izvlačeći se iz toplih čašava. Ispija šolju mleka i istrčava napolje. Na kolena navlači čarape bez naglavka, umesto štitnika, na glavu kapu umesto kacige. Zaprtava patike i izlazi na seoski put. Onda zajaše. Nagne se malo napred, postavi ruke ispred sebe i krene. Zalama u krivinu, naglo se zaustavlja, krivuda. Na spavanje odlazi umorano. Dok ne zaspi, razmišlja koje bi boje voleo da bude njegov bicikl. Pisateljica ume da uoči i neke loše čovekove osobine. Zavidljivost, na primer, u priči prijatelji. U pričama izlog, smetlište,
srećemo preplitanje stvarnog i imaginarnog. Sloboda, uslovljenost čovekove slobode. Susret, susret svetlosti tam, tim alegorije. Nož, sjajna priča o nasilju u porodici. Nož. Glatka oštrica prolazi kroz hrskavu koricu hleba. On uzima zaloga i halapljivo, trpa hranu ogromna, razjapljena usta. Ispije još jednu flašu piva nakon večere. Ničim ili nečim iznerviran, ustaje i udara joj šamar. Deca trče, svetlo se gasi. Kroz misa obljesnu oštrice noža. Vrelim prstima prija hladni čelik. Nokti kopaju dlanove. Žena pod grudima osjeća trzaj, pa još jedan. Blažan dlan klizi ka nabreklom stomaku. Nož ispada iz vlažnog dlana i zariva se u drveni pod. Čovek odavno spava. Šta dalje? Mlada žena pita tišinu. Na bojleru se glasi tinjalica. Voda je topla. Ona pali svetlo i prilazi sudoperi. Neko mora raspremiti. Priče zavesa, slika. Svojim darom za percepciju u ovim, ali i u drugim pričama, spisateljica me je podsjetila na junaka u romanu Vladana Desnice Proljeća Ivana Galeba, za koga je sa čuđenjem konstatovano. Ovo dete čuje kako trava raste. Spisateljica Danijela Vasiljević dušu prepoznaje i u zavesi, u slici. Ona je puna saosećanja i samilosti prema svemu zapostavljenom. O priči i pričanju, o spisateljskom zanatu i spisateljima govori priče. Kako su me nagovorili da pišem, prvo buđenje, na neki način su im bliske i priče, sastanak, plava kutija, karneval, posebne reči, dodir sa piscem, kad se svetlo pogase, posljednja priča. Oblikom svojim, drugčije od svih ostalih u ovoj knjizi, jesu priče sam i odbačenost. Možda su one uvertira za buduće samske tekstove. A sada, poštovani posetioci, čućemo najpre člana našeg književnog kluba, Slaviša Krstića, a zatim profesora Miroslava Jozića, recenzenta knjige Iznad padine, Dobro večer. Neobičan je slučaj kada neko koga poznajete kao pesnika objavi svoju prvu zbirku, a u njoj se nalaze priče. I nije samo to neobično vezi ove knjige, neobično je bilo meni dok sam je čitao, već na samom početku sam shvatio sa kakvim osmehom na licu ja to čitam. Shvatio sam da držim jednu neobičnu knjigu iz nekoliko razloga. Ona počinje priča na slovo na slovo. Prva priča, ja mislim, koju ću večeras i čuli, to je ona u kojoj je prva rečenica svaki čovjek ima samo jedan život, mačka pak devet. A priča isto ta završava rečima a ono o mačkama i devet života i nije bitno za priču. U okviru ove priče o mačkinih devet života i o ljudskom jedinom, Danijela opisuje odrastanje kao prelazak sa dečijih igara na neke druge koje odrasli smatraju dovoljnim razlogom da sebe proglase ozbiljnim odnosom na decu. Kroz odrastanje, kao da to patološki proces gubitka naivnosti, a sa njom i međusobnog poverenja, u međusobnim odnosima, čovjek je svoju konačnost obogatio nekim opasnijim igrama. I zato ono mačkom i devet života jeste bitno za priču. Čovjek da jeste imao samo taj jedan. Ja ne bih sad išao od priče do priče, ne bih nastavio ovako kako sam počeo, već bih rekao nešto uopšteno o pričama u ovoj knjizi. Iako naslovom prve zbirke koja se neobično i zove, meni je čak teško i da zapamtim, Iznad padine, izlomljenih krovova. Autor ukazuje na upućuje na neke nebeske prostore, priče u njoj ukazuju ono što se dešava ispod tih krovova. Ona reč iznad iz naslova ne upućuje
i upućuje nas na dekorativne prizore plavetnila, oblaka i zvezda, nego perspektivu iz koje ona posmatra dešavanja o kojima piše. Tako da bi jedna distanca koja autora priče čini posmatračem, čija zapažanja govore samo o sebe, redan je primjer koji će nagraditi aktivno učešće čitaoca i od njega učiniti saučesnika u nastajanju priče, doživljaju i promišljene tekste. Oni koji su naviknuti na takozvane sveznajuće pisce i njihove postupke, oni u stvari svi dele jedan te isti književni postupak među sobom, verovatno će imati neku zamjerku na Danijeline priče, koji će naći da njima nešto nedostaje, možda da je fabula tanka, možda da su nezavršeni. Ja sam našao da ova knjiga ima svoje kvalitete i navešću dva koje smatram najvažnijim, najvrednijim, jer predstavljaju retkost u književnom svetu. Prvi je nastavak ove priče koju sam malo pre nagovestio, o njenom pristupu u prozi i čini ga umeće da zapisivanjem uhvaćeni trenuci govore sami od sebe. Sami pletu priče, one priče koje u samom tekstu nema. Rezultat odabira tako objektivno opisanog trenutka, Danijela prenosi u priču sa zapažanjem i preciznošću profesionalnog fotografa, rekao bi umetničkog fotografa, još lepše. Ona bira kadar, u njega do duše unosi malo, jedino što menja to je svetlost, baca svetlost na određene delove te slike, na koje ništa nije slučajno. Dakle, ona pronalazi sliku, osvetljava neke delove na druge, shodno tome baca senku, to sve smišljeno, naravno. Najtipičnije su možda priče Stari Bagrem i Kišni dan. Ovo drugi vrhunski primjer takvog stila, gde je gotovo nebitno ono što je rečima opisano. Ja ću vam pročitati tu priču da biste malo bolje razumeli o čemu se tu radi. Kišni dan. Bat odlazećih koraka. Tišina. Na stolu okrajak hleba, prazan tanjer, pola šoljice hladne kafe, kraj fotelje kućne papuče. Iz hodnika se čuje grujenje motora starog zaguzivača. U nekoj od stolica žižak raskala što pravi sebi novi životni prostor. Ključ tiho uranja u ključavnicu. Jedva čujno skliznu u svoje ležište i vrata se uz cilik otvaranja. U dovratku stoji čovjek natvorenog lica. Prilazeći vilku i uzima crni kišobran. Ili ka vratima. Opet cilik. Ključ izlazi iz ravnodušne ključavnice. Bat odlazećih koraka. Tišina. To je cela jedna priča Danijele Vrstiljević u kojoj se najizgled ne dešava ništa osim te jedne scene. A u njoj i u, ne većini, ali u više priča iz ove zbirke se glavna stvar odvija u čitaočevoj svesti gde iz njegova iskustva, subjektivne iskustva i slutnje, razvijaju do obima neuporedivo većeg od onog tipičnog za kratke priče i minijature u koje se svrstavaju radovi za ove zbirke. Drugi kvalitet se odnosi na Danijelinu sposobnost da sa svojim pričama ostvari komunikaciju. Najtipičnija se priča za ovo se zove poslednja priča, ali se isti život priče nazire i pod naslovima prvo buđenje kad se svetla pogasi. Kao sa živim stvorenjima, Danijela sa svojim pričama kroz tu komunikaciju se igra i pokazuje neobičajenstvo pristupa pisanju. Nekad sa roditeljskom blagonaklonošću, nekad opet hirovito strogo, dopušta priči da sama sarađuje u svom nastajanju i time dobija na originalnost. Pročitat ću i priču koja ilustruje ovakav njen pristup, doduše nije tipična jer u njoj ne vodi konkretno dijalog sa svojom pričom, ali se jasno vidi da priča vodi svoj život, a odabrao sam i zbog još jedne neobične stvari u vezove priče, ne znam da nije, sam samo to onako nagovestio. Ova je priča sastavljena iz, kao kolaž iz delova nekih drugih priča, prepoznaćete verovatno u delove nekih koji smo već čuli. Kad se svetla pogase. Kada je prva priča završena, sa scene odlaze akteri. Ostaju samo predmeti koji su pomogli da priča dobije željeni smisao u uvu sklopljeni kišobran na gore okolidrce, srebrna zvezda.
Žižak raskalašno širi svoj životni prostor kroz daske koje život znači. Priprema pad nekog nepoznatog umetnika, možda onoga koga babica upravo sada prihvata ispusnim rukama. Na bočnom zidu poster panorame nepoznatog predela. U uglu crveni se kvare, ispred koga na okruglom stolu leži zaboravljena fotografija i novčanik. Pauka u uglu, u pletenju mreže, prekida zavesa, drsila davno spušta. To je moj lični utisak i želim još da onaj osmijeh koji sam ja na mojoj licu, dok sam čitao zbirku, a koji se javljao redovno kad god se podala reč o, između nas koji smo čitali o ovoj knjizi, redovno da se prati taj osmijeh koji želim i vama kada budete čitali ovoj priči. Nije da se ja vidim, nego da vidim. Ja, iako imam prilično godina, pa bi bilo oprošteno da sedim, ipak neću sedeti, s obzirom da se radi o književnosti, a kad god se radi o književnosti, treba da se stoji, makar oni koji o njoj govori. Pre nego što pročitam, jer ću ja pročitati svoju, ljudi kažu, recenziju, to je jedan mali osvrt na priču Danijele Vasiljević, jer taj osvrt bojim se da ljudi koji budu čitali knjigu, ko će još da čita i osvrt na tu knjigu, na tu prelepu knjigu, pa ću zato ja da iskoristim da to sam pročitam sada. Ali pre nego što to uradim, moram da kažem dve, tri rečenice. Dve stvari. Prva stvar, naravno, je to što je ovu knjigu napisala Danijela, koja je pre nego što je postala Vasiljević, bila Petrović. Tih Petrovića ima svog redom po svetu, ali ih ima i u Golubovu. E, to što je ona iz Golubovka je vrlo važna stvar za ovu knjigu. Ja mislim najvažnija stvar, što se ova knjiga sada, što ste vi u prilici da ovu knjigu čitate. Druga stvar je to što, malo bih se tu možda sporečkao sa mojim prijateljom Slavom Krstićem, Danijela jeste pesnik. Ona jeste pesnik i u ovoj knjizi. Ona nije prozni pisac. Ovo nisu priče. Mi ih zovemo, uslovno rečeno, zovemo ih pričama. Međutim, ovo su, ja bih rekao, pesme u prozi. Pa već je ova prva reč, večeras uvodna reč Danijelina, da je ona meni donela rukopis i da je tu bilo pesama i priča, to je bilo poezije. Nešto što je napisano u obliku pesama i nešto što je napisano u obliku priča, ali to su samo, ajde da kažem, grafički prikazi njenih osjećanja, njenih nekih misli i tako dalje. I ja mislim da je Danijela pre svega pesnik, to se u svim, evo i ja ću da kažem, pričama u ovoj knjizi vidi. Eto, to su te dve stvari, znači ovo za Golubovku i ovo za poeziju, za Danijelu kao pesnika sam htio da kažem, a sada da vas i ja malo zamorim, time jer nećete, znam sigurno da nećete da čitate, ovo što sam ja pisao, bolje da čitate ovo što je pisao pametan čovjek. Da je vreme u kome živimo i sa kojim trajemo njegov nemerljivo sićušan trenutak, inficirano našom upornom i zlekudom mišlju upravo o nedostatku vremena, dokaz je naše nestrpljenje i dokaz je naša nemogućnost da budemo opširni, pričljivi,
sporiji, a time i sigurniji u stavu i oprezniji u propevu. Razboleli smo se od odsustva volje da saslušamo sagovornika, ali i naš sagovornik, istom boljkom ophrvan, nema vremena da s nama podeli ni muku, ni oprez, ni nedoumice, ni patnje, ni htenja, ni pitanja. Rečju, te li to ili ne, postali smo moderni. Kao da smo kakvom kosmičkom promisli dotaknuti mislju Artura Remboa, treba biti apsolutno moderan, uzviknutom još u pretprošlom veku i zahvaljujući zahvaćeni kosmičkim olujnama ili čime drugim, više nejasnim i nekontrolisanim, doviknutom do samih današnjih dana. A danas je sve kratko i sve je brzo. Doduše, možda ne baš sve, ali mnogo toga svakako jeste. Brza hrana, brza pošta, brz internet, brzi automobili, avioni, brodovi, čak su i revolucije, tako reći, munjevite, a šetnje i razgovori s prijateljem sve su kraći, pisma takođe, i ne samo da su kraća, nego i ređa. Skoro da više i ne postoju. Zamenili su ih poruke na mobilnom telefonu i e-mail, a da ne govorim o romanu, recimo, ili poemi. Danas je možda čak i neuljudno napisati nešto što obimom može da zaliči na čarobni breg ili, ne daj Bože, na rad i mir. Nekoliko kratkih rečenica, jer biti dug, naporno i neučtivo, danas je dovoljno da se u njih smesti autorova misaonost i osjećajnost. Pisati kratko i precizno i naravno jasno, ili ako baš poteramo mak na konac, smišljeno nejasno, u književnosti danas nije samo pitanje izbora, to je potreba i način komuniciranja sa sopstvenom poetikom. Kratka priča je valjda ono jedino što je modernog pisca u stanju da primakne modernom čitaocu i obrnuto, moderni čitalac tek zahvaljujući kratkoj priči u stanju je da udostoji puste dubine i turobne daljine modernog pisca. Jedino se tu, u tom preciznom, kratkom i jasnom, odnosno smišljenom, nejasnom tkivu, misaonosti i osjećajnosti njih dvojica danas mogu svesti bez zamerki i mrkog pogleda. Jedino tu oni mogu jedan drugome da klimnu glavom u znak razumevanja, jer za dužu korespondenciju jednostavno nema se vremena. Pod šakom tog neba sam se kao čitalac našao dok sam listao rukopis knjige iznad padine iz omljenih krovova Danijele Vasiljević. Kažem listao, jer su u pitanju kratke priče, dakle štivo koje se brzo čita. Skoro kao da se knjiga samo lista. Ali, pročitavši je, morao sam se još koji put vratiti Danijelinim kratkim pričama. Makar dobroj većini njih. Kažem pričama, a pre će biti da su to zabeleške, još ustreptale od sećanja i tople od iskrene misli, još pristrasne od gneva i gorke od posrnuća u iluziju, ili još gorče od saznanja da je nešto bilo iluzija, još tihe kao ljubav i uporne kao ta ista ljubav. Zabeleške, dakle, obelodanjene onako kako su događaji ili pamćenja diktirali, ponekad grozničavo ili krišom, ali uvek u dostupu i dijalogu sa ukusom tišine, onako kako je misao najtačnije izrazila neku zgodu ili nezgodu iz života, kako ih je diktirala i niz koje i kakve padine izomljenih krovova upravljala njihovo činjenje ili nečinjenje. Na kraju ovog kratkog zapisa o rukopisu Danijele Vasiljević, citirat ću reč Dušana Matića, istinskog našeg velikog moderniste, doduše još iz 1954. godine.
Ako vam slike modernih slikara izgledaju nedovršeno, dovršite ih sami. Ako vam pesme i tekstovi izgledaju nedovršeni, dovršite ih sami. To nije preziv, to je potreba za vama, njihova potreba ljudima. Kraj citata. Ali budite oprezni, dodao bih ja. Makar onoliko oprezni koliko je Danijela bila oprezna, sabirajući ukuse svojih mašina tamo negde ili baš tu iznad padine, padine izvodnjenih krova. Pred Danijelom je tako mnogo godina. Vreme će se kazati, ja ne bih da polemišem sa svojim kolegom Miroslavom Jozićem, ali vreme će zaista pokazati da li će Danijela ostati verna pesmi i priči ili će biti onako kako se meni učinilo da će biti. Kroz ove priče ja osjećam tako finu vezu, osjećam neku, kao da nazivem neku romanesku strukturu. Meni se čini da nećemo dugo čekati, a da se će se pojaviti Danijelin roman Prvenac, pa makar bio prožet lirizmom. Hvala vam lepo.